I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na epizodu Captain Steve i ljudi, danas evo nas posle dužeg vremena snijamo i danas snimamo nešto sasvim drugačije, snijamo Clash Royale. Odlučio sam to da snijam zato što ta igrica mi je baš onako zarazan sam na njom. Kao što vidite u areni sam 8, imam 2319 trofeja, što onako preispadanju sam, ali ako možete vidite imao sam najviše 2512. Evo moj deck koji ja koristim, znači mini P.K. Goblini, Zap, Freeze, Fire Spirit, Lumberjack, Minioni i Hog-Rider. Sada, ja mogu da upgradeujem ovih dva, pošto imam 4464 coinsa, ali čekam da mi izađe Clone Spell u shopu. Verovatno će izaći za 4 sata i 14 minuta, znači čekam ga, neću da trošim pare za to. U klanu sam požarac bro, tako da uđite tu. Znači vidite koje sve kartice imam samo znači fali mi samo Clone Spell i legendarno, ostalo su imam koje ću vjerojatno kupiti. Znači imam od legendarnih, imam Lumberjacka, znači to je to. Odlučio sam da odigramo jedno ili dva battle, tako da ćemo vidjeti. Često i najviše često što snimam je Magic i Legendary chest, znači tu sam dobio Lumberjacka, ali znači hajde mi da krenemo, idemo Good Luck i ovako Smiley jedan. Znači ja svaki put krećem sa Hog-Riderom i Fire Spiritima u napad prvi. Ok, on mi je bacio Witch, ok. Hog-Rider trebao bi da udari, ok, 3 puta. Imam Freeze koji je, ja mislim, najbolji spell kada koristite Hog-Ridera. Ok, idemo ovo i bacit ćemo ovo ovako. Oni će rešiti ovo i Lumberjack sada ide. Lumberjack neće uraditi ništa, da li da zapnem, ajde vidjet ću, ajde zapoću. Ok, možda mi malo bude lagovo internet, šta znam, internet, pošto mi nije baš nešto ekstremite. Ja pustit ćemo oko Hog-Ridera. Ok, Royal Gianta, idemo Fire Spiriti. On je sada pukao isti broj eliksira kao ja, shit ljudi. Hog-Rider će napraviti onako damage, ok, mislim da znam što ću da radim. Ok, poruka. Idemo ovako ovdje Freeze ljudi, idemo Minione, Freeze će mi ovdje mnogo dobro pomoći. Ok, PK ekstra sam ovo ljudi odradio. PK neće uraditi ni jedan hit ja mislim, ali ok, idemo Zap ovdje. Zap, čuvat ću sad eliksire, pošto lik ima Royal Gianta i Freeze ću morati da čuvam, pošto Royal Giant je jedna od dobrih kartica, mada mislim da je pre bilo još bolje nego su se smanjili. Da li da napada, ne znam, vidjet ću. Čekat ćemo double elixir time, sad ću baciti, u stvari idemo odmah. Ok, Lumberjack je moja omiljena kartica za sada, znači ja toliko ljudi voli Lumberjacka, ja ne mogu da vam pišem, toliko je brz. Ok, Lumberjack, gledajte, cap i da li će doći, ok, ništa za sada, i ubit će Witch, ja mislim. Vidite kako je to dobra kartica, znači ja ne mogu da verujem. Idemo ljudi, moramo da se odbranimo. Ok, ekstra su odbranili, malo pre smo uzeli tavern, da li da se branim, mislim da ću ipak da se branim. Ok, još 30 sekundi, Lumberjack, ovako ćemo ga baciti. Oh shit, ljudi, ne, joj, bacio sam i Freeze plus što nije bilo dobro, da bi bio onako više, shit. Ok, moram da, ne, ode mi tower, lik je bacio ovo, ok, znači, bit će ovo teže nego što sam mislio. Idemo ovako Fire Spirite ovdje, oni će rešiti ovu minion hordu. Ok, idemo Lumberjack, idemo mini P.K. i Zap, Freeze, idemo, ajde rešite ovoga. Da li me neko zezao ljudi. Ok ljudi, preknulo mi se snimanje, moramo sad brzo da se spasemo od ovoga.
Ok, neće nešto tu opasno raditi. Oh, shit. Ovo je jedna od težih borbi. OMG, ljudi. Znači odigrali smo ovo nerešeno. Odigrat ćemo još jednu rundu. Ćemo good game, znači odigrat ćemo još jednu rundu, pošto jedna runda je ipak malo. Odigrat ćemo još jednu rundu. Da li da probam, ajde koristit ćemo ovaj Royal Giant deck. Znači ovo vidite deck. Mogu da vidim isto Royal Giant na level 9, ali čekat ću kao što sam rekao clone spell, pošto volao bi da ga imam. Ok, ajde idemo u još jedan battle pa vidjet ćemo šta ćemo raditi. Evo ga, lik je level 8, jedan level manje od mene, mislim da ćemo moći nešto da uradimo. Znači udijem Fireball što je dosta dobro za Royal Giant deck, pošto kada on baci ove barbarijane, oni mogu, ok, šta da radim sad. Ajde bar napravim malo neki damage, idemo ovako i bacamo Witch. OMG, ima Sparkija, to je, čekajte ljudi, bit će ovo teško, ne bre, da li je realno šta radite, onda ću da zepujem ovo, ok, i mislim da će ga oni rešiti, ok, o ljudi, kako sam malo pre loše odradio ovo sa princom, nisam trebao da pustim da mi princ napravi neki damage, ali Lumberjack će isto napraviti. Znači, otprilike smo isti, imamo skoro malo sam ja više uzeo damage, imamo musketara ovdje. Musketar, on će tu te skeletone i krenut će na Witch. Znači ići će na Witch, oh my god, moram minion horde ovdje. Ode mi tower ljudi, koliko mrzim ovaj graveyard kad igram protiv njega, ali stvarno graveyard ja mislim da je jedno od boljih legendarnih karti. Ice Wizard isto, znači ima dve legendarne karte koje će mi praviti dosta problema. Minion Horda skoro će da mu uzme ovaj tower, tako da će to Fireball ili Royal Giant će to da reši. Znači to poslije mi baci sad princa možda i neće zato što će da vidi da imam ovo Witch, a Witch je jedna od najboljih kartica za sprečavanje ovog princa, tako da ljudi bit će ovo teško. Idemo ovako, idemo Fire Spirite i Fireball ćemo baciti ovamo na Witch. Ok, ajde Fireball, to, oh my god, čekajte, nisam ni obraćao pažnju na princa. Ok, mi smo Rage je bacio. Dobro, Lumberjack je isto jedna dobra kartica za sprečavanje graveyarda, pošto je dosta brz i može dosta ovako hita da brzo napravim. Ok, sad će da radimo. Ajde bacit ću ovamo prvo Royal Gianta da mu ja uništim ovaj tower, da ne bude posle leve, nemam vremena niti eliksira. Ok, samo jednom da udari, dobro. Idemo ovako, idemo ovako, au shit. Idemo uništiti Sparkija. Ne, udari, imao je hit, au. Ok, mislim da znam šta ću da radim. Idemo Royal Giant, uništite Witch, ne. Oh my god. Ajde. Mislim da je to kraj. Neću da se zalećem, ali mislim da bi to trebalo da bude kraj. Idemo. Sad ćemo koliko bije. 28 damage. Ok, ovo moramo sad brzo da se branimo. I Royal Giant da pustimo i to će biti kraj, ja mislim. Sad ćemo da vidimo, idemo Royal Giant, to je kraj ljudi, da udari jedan put i Fireball i to će biti kraj. Ok, da li je to kraj? Jeste ljudi, znači jedna isto napeta borba, malo pre smo odigrali isto jednu. Ovo je isto jedno dobro, ok, golden chest smo dobili. Znači ljudi, to je bilo to za ovu epizodu, nadam se da vam se sviđa, koja se ostavite like, share i subscribe i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!